Dobar dan, sa nama je pisac Nenad Gajić i on se priključio našoj akciji promovisanja fantastike u formi kratkih video priloga na temu zašto volim fantastiku. Nenade, reci nam zašto ti voliš fantastiku? Najkraći odgovor zašto volim fantastiku bi bio zato što nam fantastika osvetljava neke sumorne dane. Kada se vratim, znači kada sam bio dečak, kada sam počeo da čitam, dosta rano sam počeo da čitam i stripove i knjige, mnogo sam knjiga pročitao, ali dan danas mogu da se setim utisaka za mali broj knjiga i skoro sve do jedne su knjige fantastike. To su one knjige koje su mene, znači, očarale i ostavile mi do dan danas, znači, utisak kako sam se osjećao kada sam ih čitao i kada sam ih završio. I znači, od ne znam, ako sam pročitao u tom periodu, u tim nekim ranim godinama. Da li se sećaš neke koje bi mogao da izdvojiš? Pa mogao bih, na primjer, na Hobita sam, priča sa mnom i Tolkienom i Hobitom je slična kao što je zaista ta bila priča kako je ta knjiga otkrivena. Ja sam je sasvim slučajno našao u biblioteci, niko mi nije preporučio, uzeo sam je zbog čudnog naziva i zaljubio se u nju od prve stranice, znači, ali kaže, posle sam tek saznao da je knjiga tako izdata zapravo, što je, jel te, sin nekog izdavača našao jedan od rukopisa na gomili sa čudnim naslovom i pročitao ga i odmah se zaljubio u njega i preporučio ocu da ga izda. Znači, to je praktično sam i ja to isto, ne znajući, prošao sam. Ne. A jedna manje poznata knjiga koju, znači, je Michael Moorcock kod nas prevedena kao Vitez sudbine knjiga. A ne zameramo ovaj dešavanje. Da. Malo distrakcije. Jedna, znači, od knjiga koje jako volim je Michael Moorcock i Vitez sudbine prevedena kod nas. Na originalu je malo drugi naziv. To su četiri kraće knjige koje sam ja isto tako, znači, su ostavile na mene utisak, nisam znao šta je, ali mi se jako dopalo. I dalje, znači, Michael Moorcock je vrlo jedan, kako bih rekao, plodan pisac fantastike. Nije kod nas možda toliko popularan, ja mislim, po serijalu Elricu od Melanie Bonnea. Imamo mi knjige te. Znači, poznatije. Da. Ali baš ove Vitez sudbine, mene to je bio neki rani, znači, ja to sam tek krenuo u osnovnu školu. Ja sam postao kroz osnovnu školu, mislim, sam tri puta se vraćao da iščitam te knjige, jer su mi bile fascinantne u tom periodu i tako da. Ja mislim da sam, ajde, sad da lupim neke cifre, ali do kraja četvrtog razreda pročitao, ne znam, 300 knjiga ili više, ja sam bio, znali smo svi u biblioteci, ali ne mogu da se setim, eto, rekao sam ti sad dve, možda bih mogao još dve, skoro sve su fantastika. Aha, da. I a još nekog pisca koji ti je možda ostao u sećanju, onako, sad da iščupaš tokom godina, koji je posebno ostavio utisak na tebe, možda uticao na tvoje pisanje? Pa, ja mislim da na svakog pisca utiče sve što pročita. Čak i neke stvari koje ne voli ostave neki trag. Bar ono u smislu neću da pišem ovam ili neću da pišem na ovaj način. Tako da nemam, ja sam glavnom se za dela vezivao. Znači, redko kad sam bio u smislu, sviđa mi se ova knjiga, sad ću sve od ovog pisca pročitam. Ne, ja sam bukvalno od dela do dela. I tu su neka dela koja su i potpuno, neka su poznata, neka su manje, ne znam, meni se jako, recimo, da ide malo ka naučnoj fantastici, recimo, Ja sam legenda, knjiga, mislim da je Matheson se da je pisat, i ne znam, ja od njega ništa drugo nisam pročitao, jedna mala knjižica, savršena, koja je pretvorena u film, koju nisam odgledao jer mi je brat ispričao nešto što se nije uklapalo sa knjigom i nisam hteo da kvarim utisak, ali to je, recimo, jedna sjajna knjiga, ja i ne znam šta je taj čovjek još napisao, recimo, ili Smrt trave, to je isto neka naučna fantastika, ne znam ni ko je pisac, ali je jedna od knjiga. Ali ti je sećanje na to. Jeste, jer ispituje psihološki šta bi se desilo kada bi zbog nekog virusa trave, kada to nestane, kako se promeni sve, kako ostajemo bez, skoro ništa više ne uspeva. Ima sad nešto. Aha, da, morat ću da potražim to da vidim. Da. Kako se ponašaju ljudi kad počinje glada, vlada i psihologija, kako se pretvaraju ljudi u čopore koji se onako međusobno sukobljavaju, baš onako ostaje nam dobar utisak knjiga, jak. A čitaš li domaće autore? Domaće autore sam čitao malo, o
odnosno malo fantastike. Čitao sam naravno. Da, da, naravno. Klasike, pričamo o fantastici. Mada volim, ajde, hoćemo. Meni je Pavić fantastika, recimo njega sam. Pa dobro, jeste. Skoro sve pročitao i opet nisam ga uzeo da ga čitam zato što je Pavić, nego tako naletio sam jednu knjigu, drugu, treću i sad nešto sam i propustio, ali generalno sam ga u dobroj meri iščitao i on je recimo fantastika, iako ga ne promovišu na taj način, ali on jeste realno. Da. I a od domaćih autora imao sam želju da pročitam neke, eto baš recimo Tešića i Kosingas, ali sam recimo ne znam i Stojiljkovića, ali čak sam i pročitao bio prvu, znači ono Dugi noći iz Crne zastave. Da, da. Ali sam rešio da ne čitam ih dok ne završim, što se relativno skoro dogodilo, dok ne završim moj taj ciklus fantastike, jer sam shvatio da su dobri pisci, da će na neki način da uticati na mene, pa zašto sad da to dozvolim sebi? Da, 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 da. Ne čitam da bih dok ne završim svoje delo i sad sam u procesu, eto sad nadoknađujem, sad čitam domaće autore i možda idući put kad se vidimo mogu da iznesem jače utiske. Pa dobro, Bože zdravlje. A reci mi, da li gledaš filmove i serije fantastike? Filmove, da. I obožavam, znači, Gospoda prstenova je meni. Taj film, u startu sam znao da je onakav, kako sam ja zamišljao knjigu kad sam je čitao. Tako da, odradili su majstorski. Sa moje tačke, ja ne znam da je tako sa svačije, ali zna da jeste u globalno. Znači, da, gledalo više puta. Da. To su isto, to su likovi kako sam ih ja zamišljao. Skoro ponovo, od Hobita, znači krenuli smo ono od Hobita, da. Pa ono, ne znam koliko je to sati gledanja. Da. Da. Gospodar prstenova mi je jače od Hobita, u smislu on je baš onako, moj doživlje knjige je prenet na film 100%. I bilo je, ima i nekih, znači, manje poznatih, ne znam, ja sam Conana, ja sam iz tog perioda kad je Conan bio vrlo popularan i meni je to, znači, jedan od jakih filmova. A Willow? Šta? Willow. Willow, da, ali da. Manje, on mi je bio malo više na ovoj granici, kabajci, malo više nego što ja, znači, ja nikad nisam volao... Hobbit je možda najbliže što prilazi dečjoj knjizi da ga ja vrlo volim. Znači, čak i kao dete sam više voleo te knjige malo ozbiljnije. A SF? Ozbiljne. Gledaš? SF gledam, da, i obožavam i ne znam, šta mi je od jačih i isti reditelj i Inception i Interstellar. Oba su mi izvanredni filmovi među najboljim koji sam gledao u žanru. Koji bi film mogao ponovo da gledaš iznova, osim Gospodara? Pa evo, ova dva sam gledao. Jedan, mislim da sam Interstellar gledao 3 puta, Inception 2. Svaka čast. Znači, a serije? Serije skoro uopšte ne gledam. Jednostavno, to je suviše vremena treba uložiti da bi se dobilo... Nisi gledao Igre prestola? Jesam. Ali nisam gledao, ali odustao sam nakon, mislim, treće sezone. A posebno kad sam čuo da se, znači kad sam došao pred kraj, da će da rade mimo George Martina, odnosno da će oni da pišu kraj knjige, tu sam već definitivno, pogledao sam ajde deo jedne epizode kad se digla ono dreka oko toga. Da vidimo šta je, zbog čega je to. Da, ja sam tu malo, ali generalno serije su mi, ima ljudi koji baš vole serije, ja recimo, ja volim da... To gledam u jednoj večeri. Ti voliš priču da zaokružiš. Da je se posvetim. Iako je dug film, opet, znači, nije Gospoda prstenova, nije kratak kad se gleda, ali opet, znači... Šta bi preporučio onima koji tek planiraju da gledaju i čitaju fantastiku? To jest, prvo čitaju, pa onda gledaju. Pa mislim da... Nema tu šta mnogo da se preporuči, to je znači ljudi koji... Ili bi preporučio fantastiku uopšte? Apsolutno, pa ja ne bih pa bi se bavio ovim, znači ja sam u formalnom obrazovanju doktor nauka, na primjer. Da. A bavim se pisanjem fantastike i mitologijom, ali i mitologija je u suštini vrsta fantastika. Fantastika, jest, da. Znači mene to privlači od uvek i to je ono što budi u meni taj, da kažem, strast. Dobro, tvoje knjige su uopšte poznate, tako da... Pa jeste, i onda tako, naravno da bih preporučio fantastiku, po meni, ja ne znam, znači, mislim da u takvom vremenu živimo, da fantastika će, mislim da se to već desilo, to još nismo registrovali, da postane žanr
koji će da nadjača i uticajem i svime klasičnu književnost, u smislu sve je više vrlo ozbiljnih pisaca, ne mislim ovde na mene, nego generalno koji se bave fantastikom. To nije baš bio slučaj uvek. Nekad je važio za trivialan žanr, ali mi se trudimo da dokažemo da to nije. Da. Jeste, a sada sve vreme, sve više se neki ozbiljni ljudi bave fantastikom na ozbiljan način i ja mislim da je to znači da je već pređena ta granica žanrova, da to već postaje književnost u klasičnom smislu, samo to još možda nismo toga svesni. A ja bih naravno preporučio svima, ne može se, fantastika je nešto što nemam, to je, znači onaj ko je naklonjen tome će sam da naleti na delo koje će ga privući i da odabere, pošto i fantastika je široka, nije sve za svakoga, ali će da nađe šta mu prija i da prati tu liniju. Eto, moje knjige su recimo zanimljive, jako ih vole ljudi koji nisu čitali fantastiku pre svega, tako da možda sam malo glupo da preporučujem sopstvene knjige, ali to je, mnogi ljudi koji mi se javljaju sa oduševljenjem su ljudi koji inače kažu da to nije njihov žanr, znači da se ne bave time. Ali da su... ipak im se dopadaju, tako. Nenade, hvala ti puno. Da. Svako dobro.